Ovde je. Kaki? Ne, piški. Okej, okay, nećemo da se zivati onda. George, molim te pomozi. Samo da kakim pa ću ti pomoći. Ne, samo to ne. Kad kakim pomoći ću ti. Dođe, vola. Ni ovde, ni ovde. Evo ga, našao sam ga. Sada je tvoj. Gdje se našao? Koje je boje, brown ili žute? Brzo ga dohvati, mama zove. Mama je bitna. Možda nije mama. Mama je dohvati. O, ne znam, ne vidim ga. To je sve, nema potrebe da ga vadim.